Gospodine Nikoliću, ne volite razgovore u kancelariji s obzirom da je mnogo posla van nje. Evo nas upravo u Partizanskoj ulici. Šta se ovde radi, a onda ćemo naravno i o drugim aktivnostima. Ovde smo u Partizanskoj ulici. Prošle godine smo 200 metara u ovoj ulici zamenili vodovodnu mrežu. Ovo je drugi deo koji se zove Partizanska ulica, iako je seče neka treća ulica, ali znači opet imamo negde 200 metara zamena vodovodne mreže. Pre asfaltiranja naravno normalno je da sve to uradimo. Da vas podsjetim, naravno da smo sve do sada imali dve ekipe u Jastrebačkoj ulici, to je bio ovako malo veći posao, preko 1100 metara vodovodne mreže, uključujući i priključne vodove. Tamo smo praktično sve zemljane radove završili, izvršili prevezivanje tih vodova i što se toga tiče oslobodit ćemo dve ekipe, znači evo jedne u Partizanskoj, a ono što u narednih dana sledi to je i početak radova u ulici Živojina Nikolića Brke. Do kraja godine ne možemo reći da je još malo ostalo. Ima tu projekata i od prethodne godine i ono što ste započeli ove godine, ono što je planirano za ovu godinu, ali ćete verovatno početi i nešto što ćete nastaviti one tamo sledeće. Kakav je plan do kraja ove godine? Pa ja sam taj kratkoročni plan već rekao, znači sledeća ulica koja će se raditi je Živojina Nikolića Brke, a zatim sledi Partizanska ulica. To je ono što se tiče vodovodne mreže, ali da se podsjetimo samo da mi radimo i kanalizaciju u selu Izvor, znači tamo smo već možda nekih 150 metara, 200 metara uradili kanalizacije i želja nam je da dođemo do asfalta, do sela, znači nekde oko 1000 metara kanalizacije ove godine će biti završeno. I to je jedini posao koji će biti prenet i za sledeću, znači tek gde tamo u proleće, kada vremenske prilike dozvole, mi ćemo nastaviti izradu kanalizacije u selu Izvor i kroz samo selo.